Kem Bina. Jo, ima, fokus ima, znaš, konstantno fokusira video. Da. Što drugi, recimo, nemaju, HTC nema to. Znači, stavim prst, ruku ispred, on je fokusira. Evo, kako dobro radi. Strava. Evo, to je Veleš. Tu sam bio Ani na piru. Ima i fu? Da, da. Sve čuješ šta pričaš. Tu je crkva, vi ćemo biti. Da? Da. Možeš glumit sad ovaj vodiča.